Ja Bože, zar da sumnješ? Nisam mislila. Tako izlazi naša. Super cvet. Paris Hilton. Bosanska Paris Hilton. Dobro je da nije bosanska Paris Hilton. Beogradska, beogradska. I ko te to doveo? Lugarica je tu zajedno sa njom. Gde si, Anđela? Sveto, sprema si. Absolutely. Znači, ko zapeta puška, da vidimo taj outfit. Pa, standardno. Da mogu ti da si kupila torbu koju Dalila želi? Pa dobro, svi imamo nešto želimo. To želimo, da. Prosto 500 evra imaš. Aj, koga ti, daj pare! Daj pare! Šta si spakovala, kaži nam sve od stvari. Rekla si neće nositi skupocene stvari, a vidimo da je torba već tu. E, ajde, da malo treciraj. A ne mogu sad i ja, više spakovala kese za džubre. Koliko kese si spakovala? Pet. Pet? Nisi puno stvari ponela? No, dobra sam, šta? Čekaj, Cveto, da li si ponela neke igračke koje će ti pomoći tamo u slučaju abstinencije? Ne. Evo jedna devojka je ponela šip, baš kao nas prezentira. Zvarski, to će biti šov. Da. Kako li je to šipka kad je mogla da je spakuje, to me zanima sam. A pa to su one na razvlačenje. Ali dobro, to je super, šta? Čekaj, Cveto, svi se pitamo kad došla si s Anđelom. Pa Anđela dolazi da te isprati ili da uđe kod ovo? Anđela, ćemo da kažemo da ulaziš. Što? Ti si iznenađenje. Si mi cigare, sam uzao. Čekaj, stani. Jeste dala neki savjet Anđela za učešće u realityju? Jeste. Šta ti je rekla? Da prebije svaku koji se nađe na kuću. Nije. Sveto, si sklona fizičkim obračunima? Ne, čovječ. Sama ne ovom prostom. Jo, ti si zakasnio, mili, to su me pitali već prošle. Ja nisam bio prošle puta ovo. E, čuta, gdje je dečko tvoje? Moj dečko. Zašto te on nije ispratio? Ali ja nemam momka. A nemaš? Od kad to? Od uvek. Čekaj, četiri kese ima, gdje je peta? Sad ćete, molim te, jako sam sada... petu kese. Gledajte, već dobro. Ti čekaj, masa. Sve ide. Ne, ovo nam je za sutra. Anđela, hoćeš malo da nam priđeš ovdje kod nas? Ne, nemoj da imam tretiran. Pa dobro, ali kao došao si da ispratiš? I gde sad ja stavljam ove stvari? Na ulaz. Kako? Na ulaz, na ulaz. Na ulaz? Da, i onda oni pakuju u tom. Da, ali a šta s tom jaknom da radim? Gde ću li snajlom? Pa bit ću hlad. Ajde, bati. Ja nisam učesnik, zadnji. Ja, ne E pa, evo ti ga dečko. Nije mi ovo dečko. Kakav dečko? To mi je brat. Kako nije dečko provodio, ali se do ranih jutarnjih sati kod tebe u stanu? Pa uvek. Pa? Šta sad, to što provodimo jutarnje sate? To znači da mi reći. Dobro, sad je ostali stvari, šta je moram da radim? Da daš nam inzerat. Da se slikove.